Dobro. Mi smo kazali da ne možemo vidjeti džine našim očima, niti bilo kakvim povećalima, da neko lupe nekakve nešto, nikako. Jer danas pokušavaju da se ismijavaju sa razumima muslimana. Pa vi ćete naći razno razne klipove, tamo kažu poslušajte kaburski azab. Pa je neko spustio nekakav mikrofon u kaburski azab, nekakvom tamo čovjeku koji je bio nepravedan, ovakav ili onakav, i gore imaju nekakva pojačala tih zvukova, i onda kažu pogledajte kakvi su, ili su probušili negdje par kilometara dole, kažu dole je džehennem u zemlji, a o tome nema ništa poslaniku, sa osam da je džehennem u zemlji, ispravno je da nije, džehennem je posebno Allahovo stvorenje, i kažu poslušajte šta se dešava u kaburskom, neistina. Mi kaburski azab ne možemo čuti. Čuju ga životinje. Ibnul Kajim kaže, u naše vrijeme kada bi se krava razbolila, ljudi bi otišli s kravom negdje pored kabura, prošli. Odmah bi ozdravila. Jer krava i životinje čuju šta se dešava u kaburu, kakve su muke u kaburu. Samo to ne čuju ljudi, džini. Samo je čovjek nemaran. Životinja kada čuje... A mi ne trebamo čuti, Allah mi, opisano nam je u Kur'anu i u sunnetu šta se dešava u kaburu, da ne trebamo